Telenor kao kompanija jako dugo posluje ovde. Svi znate da je Telenor i dalje najveća strana investicija u našoj zemlji. Pre 10 godina, to je tačno pre 10 godina, Telenor je kupio Mobtel. Ali ono što je mnogo bitnije je da je Telenor šesti najveći telekomunikacioni operator na svetu. Izvinjam se što prekidam, ovo radi, može da... Radi. Hvala. Telenor radi na tržištima Azije i Evrope, s tim da je veliki fokus sada u ovom trenutku na samu Aziju. Ono što kruniše Telenor je da je kompanija koja vrlo polaže na to kako servisira svoje korisnike i da je to nekako fokus cele kompanije za bilo šta što radi. S druge strane, sami finansijski servisi u kompaniji nisu nešto novo za Telenor. Telenor banka zaista jeste prvi put da je Telenor odlučio da osnuje finansijsku instituciju kako je mi poznajemo. Znači, kada mi kažemo banka, u našem svetu to znači neka zgrada gde mi odemo i tražimo da zadovoljimo neke svoje finansijske potrebe. U Telenoru je to bio začetak tog nekog, da kažem, putovanja u Pakistanu pre nekih 7-8 godina. Počelo je kao servis slanja novca, nešto slično imamo i mi ovde preko Pošte Srbije, a zasniva se praktično na slanju novca preko nekog SMS koda, gde vi možete uplatiti novac u pošti, ne znam, u Bujanovcu i taj novac neko od vaših dragih može podići, na primjer, u Subotici. E, otprilike isti servis je Telenor implementirao u Pakistanu i ono što moramo da shvatimo je da su tržišta, kako da kažem, geografski podeljena, tako i podeljena u samom mentalitetu. Pre nekih godinu dana, otprilike, to u Pakistanu je postalo zaista prava banka i Telenor je sada vlasnik te banke 100% i kreće, da kažem, u onaj pravi bankarski posao na tom tržištu. Pre dve godine, jedna od stvari koju je Telenor radio, osnovao je svoju banku u Srbiji, Telenor banku. Telenor banku. A razlog tome je u stvari bilo neko istraživanje tržišta koje je Telenor tada uradio. Srbija je poznata kao zemlja koja je jako brzo prihvata nove tehnologije. U smislu, fizička lica jako brzo prihvataju, a i socijalne mreže, ne znam da li znate, Srbija je među top 10 zemalja na svetu po korišćenju Facebooka kao socijalne mreže u odnosu na populaciju same zemlje. Svi smo mi koristili internet iz raznih razloga, neko da se edukuje, neko da zadovolje neke svoje potrebe za hobijem, raznim drugim interesovanjima, ali u suštini retko ko je koristio zaista internet pre nekih 3-4 godine, bar ne u ovom obimu kao danas, za bankarstvo. I to je ono zbog čega je Telenor video prostor da praktično uđe u takvu jednu ekspediciju. U vreme kada smo kretali u sve ovo, imali smo negde oko 80% transakcija bankarskih koje se obavljaju u ekspoziturama, što u stvari znači vi odete negde, čekate u redu, platite to što ste hteli da platite, platite i neku naknadu i obavite svoj posao. Ono što smo mi hteli da uradimo, zapitali smo se zašto bi neko to uopšte radio. I ono što je glavna polazna tačka nama bila je kako možemo da bankarstvo učinimo prijatnim, a da u isto vreme to bankarstvo prenesemo na mali ekran, odnosno na telefon koji je nama svima postao više manje u ovom trenutku nešto bez čega ne idemo. Pretpostavljam da svako od vas ovde sad već zna gde mu je telefon u ovom trenutku, za novčanik baš nisam siguran, evo ja prvi ne znam. S tim u vezi rekli smo ok, kako bi to mogli da uradimo, da sve bude na mobilnom telefonu, da li može da bude sve na mobilnom telefonu, da li ima smisla da može da bude sve na mobilnom telefonu, ali ono što je bilo glavno, Telenor banka je mobilni telefon, odnosno
tehnologiju koja je došla posmatrala kao primarni kanal komunikacije sa svojim klijentima. Znate i sami da nemamo ekspoziture, tačno imamo jednu, ali generalno smo prodavnice Telenora pretvorili samo u, da kažem, šaltere gde uspostavljamo prvi put saradnju sa bilo kim od vas. I pretpostavljam da je ovde velika većina, ako ne već postala korisnik Telenor banke, onda barem probala da vidi šta je to novo što smo doneli. Kada smo kreirali same proizvode, baš smo od toga i kretali. Da li nešto može da se stavi na mobilni telefon, da li može da se uradi u manje koraka nego kako se to do tada radilo i kako bi neko kao, da kažem, sam korisnik te usluge zaista voleo da to izgleda. I to je fokus svega što Telenor banka radi, a samim tim i Telenor, pošto je ta filozofija duboko urezana u sam kod kompanije. Ono što smo doneli, vidite popisano, su neke novine koje nisu ni postojale u tom trenutku na tržištu. Znači, glavna na koju smo, da kažem, najviše ponosni su naši bankomati, mi ih od milošte zovemo Terminator, jer su dosta veći od ovih klasičnih na koje ste navikli da vidite, ali glavna prednost koja je doneta sa samim bankomatima je bila da po prvi put u ovoj zemlji je bilo omogućeno da pored dinara uplaćujete i isplaćujete evre. Srbija je i dalje dvovalutna ekonomija, znači svi mi nešto primamo svoje zarade u dinarima, a s druge strane nekako volimo da štedimo evrima i to pokazuje zvanična statistika Narodne banke, to se menja. Mi želimo to prvi da promenimo, mi želimo da popularizujemo dinarsku štednju. Nije lako, put je, isto kao što nije lako da se ceo ovaj naziv konferencije desi tek tako preko noći, ali mislim da idemo u pravom smeru. Ono što je u stvari i donela sama Telenor banka, ja bih rekao, donela je da se samo tržište polako, ali sigurno menja. I evo, kolege će potvrditi sve više naših dragih kolega iz drugih banaka pokušava da uradi ovo što radimo i mi. Neki to rade jako dobro, neki se spremaju da to urade možda čak i bolje od nas. Ja mislim da jesmo u nekom ovom sad maratonu gde želimo da dovedemo celu zemlju do neke digitalizacije u budućnosti. Mi možda za metar, dva ispred, da kažem, na čelu trke, ali mislim da je to kratkog daha i da će kolegi uraditi još mnogo dobrih stvari za celu industriju i za celu zemlju. Prvi put 2015. nam se desilo nešto što je bilo pre par godina nezamislivo. Znači, te, da kažem, gotovinske transakcije gde su ljudi odlazili u banke i plaćali svoje račune, prvi put su, da kažem, bezgotovinske, odnosno one koje su uređene preko online kanala uz novu tehnologiju, prevazišle broj onih koje su uređene u fizičkom kanalu. Ono što je takođe bitno, drage nam kolege sve više počinju da posmatraju, kao i mi, mobilne uređaje kao nešto što je, da kažem, stvarno postala dnevna rekao bih čak i navika. Znači, uređaji koje mi danas koristimo su nekada bili nezamislivi, sada su postali praktično dodatni deo aksesoara koji nosite iz kuće. Nekada su to bili automobili koji su nekada bili luksu, sada više nisu. Generalno, celo tržište se pomerilo. Ono što mi znamo na osnovu onoga što smo do sada uradili je da i dalje držimo neki lid na tržištu, za pokušam da nađem srpsku reč, izvinjavam se. Prvi smo i dalje, suštinski smo najbrže rastuća banka u ovom regionu. Kad kažem najbrže rastuća banka, ne mislim na konkretne cifre, mislim na relativan podatak u odnosu na broj stanovnika koju ova zemlja ima. To što smo sa Telenorom uradili je bolje nego na nekim tržištima koji su daleko napredniji od nas, kao što je Poljska, kao što je Češka i tako dalje. Naša Android aplikacija i dalje je jedno najbolje ocenjenih među finansijskim aplikacijama na Google Playu. I MPS, to je, da kažem, mera gde se meri zadovoljstvo korisnika onime što Telenor banka pruža, a da kažem, definicija samog pokazatelja je odgovor na jedno vrlo jednostavno otvoreno pitanje koje kaže koliko ste voljni da preporučite usluge koga god nekom od vaših prijatelja, poznanika i porodice. Mislim da se i tu polako, ali sigurno, da kažem, neka razlika među nas i konkurencije zatvara i polako kolege stižu.
i mislim da će to doneti izuzetnu budućnost za, ne samo za bankarstvo, nego generalno za, za celu ovu državu. Toliko, naše aplikacije možete skinuti ako već niste, sa Play Store-a, sa Apple Store-a.